I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Dizat ćemo ga na viši nivo. Ja sam Miloš, Miloš. Vi ste Milke armija. U glavi samo je milion, milion. Ništa drugo me ne zanima. Ja sam Miloš, Miloš. Pre samog početka ovog videoklipa, ne zaboravite da ostavite like, to je vam sekunda, a mi naravno puno znači, a pored lajka ne zaboravite da udarite ono crveno dugme subscribe i mi ide možemo odmah da počnemo. Tema današnjeg klipa će da bude youtuberi koji navijaju za crvenu zvezdu, a vi ljudi možete slobodno dole u komentarima da mi napišete za koji tim, tačnije za koji klub vi navijate i mi ljudi možemo odmah da počnemo. Za sam početak imamo Serbijana. Serbijan je u jednom videoklipu od par godina, u jednom Q&A videoklipu odgovarao na razna pitanja svojih pratilaca, a među njima se našlo pitanje za koji tim ili koji klub on navija i on je rekao da navija za Crvenu zvezdu, ali u par navrata je na Instagramu kačio razne evropske golove Crvene zvezde, samim tim po tome možemo da zaključimo da on navija za Crvenu zvezdu. Sljedeća youtuberka jeste Ana, tačnije Ana Lazarević. Ona je pre jedno 3 godine snimala za kanal Zvezda Kids zajedno sa voditeljkom Anjom. Ima bukvalno, ja mislim, oko 5 videoklipova sa Anom Lazarević, a u jednom od videoklipova je rekla da je ona veliki navijač Crvene zvezde i da je Zvezda možda i zaslužna za to što je ona krenula da trenira fudbal i tako dalje. Tako da u suštini po tome možemo da zaključimo da je ona navijač Crvene zvezde. Sljedeća youtuberka jeste Vavana. Ona na TikToku snimila video u kome su ljudi pitali za koga navija i ona se naravno snimila u dresu Crvene zvezde, što znači da je ona navija za Crvenu zvezdu. I za sam kraj imamo NoLifera. NoLifer, evo da kažemo, trenutno ne navija za nikoga, čovjek jednostavno gleda sebe i svoje obaveze, ali pre par godina možda se nađe video na njegovom kanalu u kome sa društvom gledao derbi, a njemu se oko vrata našao šal Crvene zvezde, tako da ne znam da li je on to stavio iza jebancije ili je stvarno bio navijač Zvezde, nisam siguran, ali eto, možda je to jedan od znakova da je on navijač bio Crvene zvezde. I velik hvala svim ljudima na gledanju ovog videoklipa. Ukoliko vam je video bio zanimljiv, ne zaboravite da me podržite sa jednim lajkom, to je vam sekunda, a meni puno znači. Pored lajka udarite ono crveno dugme subscribe i mi se vidimo ljudi vrlo skoro. Veliki pozdrav!